Najveća čuvana državna tajna u poslednjih 12 godina su dokument ubistva predsednika vlade Zorana Đinđića. Objavljuje ih Srpski telegraf, najavljuje da će ih tek objaviti. Tim povodom gost našeg programa je Milan Lađević, on je glavni odgovorni urednik dnevnog lista Srpski telegraf. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, ekskluzivno sutra u Srpskom telegrafu otkrivamo izveštaj ubistvu Đinđića koji je 13 godina državna tajna. Šta se zaista dogodilo sa kamerama u zgradi vlade? Ko je još pored zemunskog klana teo da likvidira Đinđića? Šta je nemačka policija saopštila Đinđiću pre atentata? Koja je veza obezbeđenja Radovana Karadžića sa ubistvom premijera? Zašto najbliže obezbeđenje premijera nije prošlo bezbednosne procene? Dakle, to su pitanja na koje ćete vi dati sutra odgovor. Da, sutra i u narednih dana također. Vi ste doneli kod nas u studio ekskluzivno papira. Ajde da objasnite našim gledalcima koji su to papiri. Znači, to je ceo izveštaj takozvane Koraćeve komisije, koja je sastavljena nakon ubistva premijera i ispitivala okolnosti kako se to dogodilo. Saslušano je više od 30-40 svedoka, učesnika direktnih, indirektnih samog, ajde da kažem, tog ubistva. I tu ima veoma zanimljivih detalja koje još uvek niko nije objavio. Šta je to što ste vi saznali sada čitajući izveštaj Koraćeve komisije koja, samo to treba reći gledalcima, nije ovoga puta istraživala političku pozadinu ubistva predsednika vlade, nego sve eventualne tehničke, organizacione i druge propuste koje su doveli do toga. Mi danas znamo ko je povukao oroz i još pojedince koji su im pomagali. Ali ne znamo na koji način je došlo do toga. Ovaj izveštaj pokazuje da je premijer bio faktički glineni golub, da su ga institucije poput MUP-a, poput BIA, poput neposrednog obezbeđenja gurale na strelište. Ali bukvalno gurale na strelište. Znate, kad je obezbeđenje posvađano, kad ne sarađuju jedni s drugima, kad podmeću stvari jedni drugima, kada služba za borbu protiv organizovanog kriminala ne istražuje najmoćniji mafijaški klan u zemlji. Znači da ne postoji ni jedan deo MUP-a koji se bavio njime. Već naprotiv, sve vreme su ih štitili. Pa tako, na primjer, neke istrage koje bi usmeravale ka njima, MUP sam je spinovao na neke druge. Tako, između ostalog i na obezbeđenje Radovana Karadžića. Neku jednu od poznatih otmica što ćemo objaviti. Šta je nemačka policija saopštila Đinđiću u preatentatu? Nemačka policija je došla da utvrdi bezbednost objekata u kojima se... Ko je nju zvao? Pa zvala je vlada Srbije. Iz kog razloga? Pa upravo to, da bi se utvrdila bezbednost objekata u kojima se boravi, u kojima radi premijer Đinđić. A u to je dakle neko sumnjao? Ne, naravno neko je sumnjao, da. Sad ne znam da li je neko od... Iz neposrednog Đinđićevog okruženja. Iz neposrednog Đinđićevog okruženja ili iz našeg MUP-a i tako dalje. Ali neko je sumnjao to i pozvali su nemačku policiju da uradi neku vrstu ekspertize. I tada je konstatovano da objekti nisu bezbedni. Niti objekti vlade, niti objekti gde on stanao. I o tome piše ovde, kakav je sistem tehničke zaštite zgrade vlade Srbije u Nemanjinoj broj 11? Bio sistem tehničke zaštite, a u isto vreme se navodi u izveštaju nepostojanje procena stepena ugroženosti doktora Zorana Đinđića. Pa, nije, upravo zato su i oni došli. Oni su došli da utvrde koliko su bili ugroženi ti objekti. Nakon toga je došlo do njegovog preseljenja. Ali ono što je isto tu zanimljivo da niko nije video pisan izveštaj nemačke policije. Navodno je samo usmeno rekao premijeru Đinđiću, što ja lično ne verujem, znate, Nemci su ipak odgovoran narod, oni to sve stave na papir. Tako da i to je isto jedna od okolnosti koja još uvek nije istražena. Zašto je važan ovaj, i nedavno je Žarko Korać bio ovde u Kostovu u našem programu i upravo pričao i o tome šta je ta komisija radila, ali zašto je toliko važno s jedne strane da se otvore ova dokumenta za javnost, a s druge strane, da li je uopšte dobro otvarati i ovo javnosti prezentovati na ovaj način? Naravno da je dobro. Znate, ako pripadnici MUP-a i BIA i ostali rade za mafiju, a da nisu odgovarali za to, da li direktno ili indirektno, naravno da je važno. Ja ne znam da li ti ljudi dalje sede u tim institucijama.
Da li vi mislite da oni treba da odgovaraju ili tako puj pike? Imamo poimence u tom izveštaju. Pa neki se spominju, objavit ćemo neka imena. Recimo, zanimljivo je da je tadaš, da nakon ubistva Đinjića, nakon što kad je novi šef UBOPOK-a preuzeo dokumentaciju za Emusku klanu, on nije našao ništa valjano. Znate, da se ne nađe nijedan... Šta mislite? Šta nije našao valjano? Pa nijedan izveštaj za Emusku klanu. Znate, to je bila jedna od najmoćnijih grupa. A njoj se uopšte nije radilo. Jedan od inspektora... Ali čekajte, nemoguće da se uopšte nije radilo, jer smo mi neposredno posle ubistva premijera imali onu listu, spisak... Jeste, zahvaljujući, da, sećate se, zahvaljujući svedoku saradniku, koji je otkrio sve, ajde da kažem, sve tajne i sve načine rada zemunskog klana. Ali policija nije radila na tome. To je problem. Znači, policija ih na neki način štitila. Rekao sam, izlagala je premijera Đinjića neposredno opasno. Znate, njemu su i ranije, i pre nego što se desilo ubistvo, njemu je ranije prećeno smrću. Atentat na Boška Buh se smatra ovde terorističkim aktom. To znači da bi mere bezbednosti članova vlade i premijera morale da budu povećane možda na prvi stepen. A šta znači prvi stepen? Prvi stepen znači da objekti moraju da budu zaštićeni od oružja dalekog dometa. A znate da je on upravo ubijen snajperom u vladi. Dobro, da li sada objavljivanje ovakvog izveštaja može da... Dakle, da li onaj pravi krivac, bio on operativni ili politički, može sada da nađe nekakve potencijalne manjkavosti u ovom dokumentu zarad sobstvene buduće zaštite? Pa upravo to. Znači, da se da nekom sutra ne padne na pamet da iz institucija koje treba da štite premijera i članove vlade i ostale štićene ličnosti, da im ne pada na pamet da rade sa mafijom, da to znaju da će kad tad da ugleda svetlost dana i da će kad tad odgovarati. I zaključak komisije je upravo taj da je MUP i ostale te institucije su morale same da ispitaju odgovornost svojih ljudi. To se, koliko ja znam, do sada nije desilo. Biće tu i dosta zanimljivih svedočenja ljudi, ajde da kažem, koji govore u tom periodu. Šta su radili, kako su radili. Da li samo nam, odnosno objasnite gledaocima, nam je jasno. Čemu služi izveštaj Koraćeve komisije? Izveštaj Koraćeve komisije služi da se utvrdi propusti MUP-a i bije u obezbeđenju. Ne, to nam je jasno, ali čemu služi danas? Dakle, kakav je to dokument? Taj dokument, s tim dokumentom će dalje da radi ko? Tužilaštvo? Ja ne znam ko bi dalje trebalo. Ja se nadam da još jednom ja neću ići na saslušanje zato što objavljujem državnu tajnu, nego da će neko da pokrene postupak ponovo, da ispita sve te ljude koji su direktno učestvovali u obezbeđenju premijera, što direktno, što neposredno, i da na kraju dobijemo pravu istinu šta se dešava. Dakle, ovaj izveštaj je rađen za koga? Ovaj izveštaj je rađen za državu. Komisija ga radila, da se saznaju sve okolnosti. Znate, nemoguće je da neposredno Đinjićevo obezbeđenje 10 ljudi dobije negativnu bezbednostnu procenu i da bude obezbeđenje. Dobro, ali da li se u ovom izveštaju pominju neki detalji? Dakle, i vi znate koliko informacije i dezinformacije je bilo u javnosti upravo povodom ubistva predsednika vlade. Dakle, od jednog metka, dva metka, tri metka. Od veštačenja u Srbiji, jedne komisije, druge komisije, Nemci, Wiesbaden i tako dalje. Na kraju, kada se sve to saberi i oduzme, i dalje ne postoji jasna slika. A ne, a to vam kažem, ovde je nesporno ko je povukao oruđe. Da li bilo koji detalj baca na bilo koji detalj se baca ovde svetlost i on se potpuno razjašnjava? Najviše se baca na institucije koje nisu u stvari preduzele ništa da ga zaštite, nego su ga još usmerili na strelište. Bukvalno na taj način on likvidira. Znači, bio je kao glineni golub, kao što rekao. Da li mogu da se izvuku neki zaključci o potencijalnoj političkoj pozadini, iako ona nije cilj ovog izveštaja? U ovom izveštaju se zaključci o političkoj pozadini ne mogu izvući, ali za to bi trebalo svakako ispitati neke druge ljude. To znate da se do sada već pojavljivalo u javnosti, ko bi trebao da se bude pozvana sa slušanje. Imamo danas, tu je i, kako se zove, na slobodi Vojislav Šešelj, koji je, sećate se, najavljivo krvavo proleće pre nego što je otišao u Haški tribunal. Takođe, on bi mogao da da neke odgovore na ta pitanja, pa da na kraju utvrdimo i to da li je neko, a ja kažem, podstrekivao zemunski klan i delove policije, pošto je sve tada bio, ja kažem,
u sastavu policije da likvidira premijera. Ima, pominje su novinama, danas upravo Vojislav Šešelj, gde se kaže bez prepreka da Šešelj bude saslušan o političkoj pozadini ubistva Zorana Đinđića, o tome piše danas u rubrici Društvo, nakon što je lider radikala oslobođen svih optužbi u Hagu. Danilović kaže povoljno da se Šešelj sasluša, a Koreć kaže istražiti vezu lidera radikala sa vođom zemunskog klana. Jeste, u tom tekstu. Koji vi pominjete sad ovdje u zaključku ove komisije. U tom tekstu u danasu se upravo govori o tome da je Vojislav Šešelj imao na neki način sastanke sa vođama zemunskog klana. Sad, koje su prirode oni bili, ja to zaista ne znam, ali to je nešto što također treba se utvrdi. Ne trebamo sada sve da stavimo pod tepih. Našli smo ubice, gotovo završen slučaj, prošlo je 13 godina i nikom ništa. Ne, nego moraju stvari da se isteraju do kraja. Samo tako ćemo sprečiti ovaj dešavanje. Pominje se i u Kuriru, ali na potpuno drugu temu. Postoji se pitanje da li je Vojislav Šešelj silovan u zatvoru. Mračna tajna lidera radikala, predsjednik radikala nikad do sada nije htio da govori o takozvanom slučaju iza zajedničkog kazamata koji ga prati decenima, ali se ovaj slučaj Đinđić o kome piše u... Imate za neki drugi list da je on demantovao da je silovan. Da pogledamo naslovne strane današnjih dnevnih novina. Naslovna strana Politike i Večernjih novosti, pokazat ćemo obe naslovne strane, dakle govore o Panamskom kanalu svetske korupcije, tražili Putina, naši Porošenka, Kamerona, tri tačke, ima ih dosta, 100 Srba u aferi koja trese svet, o tome pišu Večernje novosti, prezirali informacije o pranju para zbog izbjegavanja poreza na tapetu Cameron, Putin, Xi Jinping, Messi, Platini, među prozvanom elitom i 18 poznatih biznismena iz Srbije. O tome pišu Večernje novosti. E sad, potpuno ćemo drugu temu da komentarišemo, a to je izjava Ugljanina. O tome smo juče pričali ovde u jutarnjem programu. Spiskao milione, pa sada poziva plave šlemove. Oni pišu tome iz nekog svog ugla. Juče smo imali Tanju Miščević ovde u jutarnjem programu koja je komentarisala upravo ovu temu. Ugljanin bez tendera nabavljao nameštaj i paročistače državljanima u Bosni i Hercegovini uplaćivali gotovinu. Dakle, ajde čak da stavimo sve sa strane. Dakle, ali nije ovo nešto što bi moglo da bude na strani. Šta znači kada vi kao neko ko živi u Beogradu, kako tumačite izjavu i poziv plavih šlemova? Dakle, gde mi živimo, u kakvoj situaciji i sa kakvim željama manjina? Mislim da je prvo Ugljan jedan najobičniji cirkuzant. Znate, on se bavi ovde akrobacijom samo zbog toga da bi dobio nešto. I uvek kad god je bio u vladi Srbije član, njemu nikada ništa nije smetalo. U ovom trenutku, pošto nije, on želi da izazove neku tenziju, da bi ga neko pozvao, da bi on bio potencijalni partner neko. Znate, ovo stvarno možda deluje kao iznuda i ucena. Ja ne vidim drugi način, razumete? Čak su i njegovi sugrađani njega demantovali da na isti način, evo, bukvalno kao što vam ja sad govorim, iz Ukorlić i ostali da se čovjek... Videli smo i Rasima Ljajića iz Ukorlića, videli smo sve izjave, ali ništa ovde ne deluje smešno, cirkuzantski. Pa znam, a kako karakterisati tog čovjeka koji s vremena vremena izlazi s takvim zahtevima? On meni deluje samo, ajde, možda malo blaže vanite, kao Šešelj iz te oblasti. Samo što još ajde ne psuje. Ali ne vidim stvarno njegovu snagu i jačinu tome. Može priča šta hoće, može zove NATO, može zove ovo, ali on je stvarno čovjek koji je neozbiljan. Sutra dan ako ga neko bude pozvao u vladu, bit će kao da se ništa nije desilo. To je problem kod njega. Tema koju priča Srbije danima već, policija našla tragove ubice, Jelena se borila do poslednjeg trzaja, ispod nokti je ostala koža Zlikovca, piše Kurir. Vi pišete kao centralna tema Srpski telegraf, ukapšeni muž ubijene pevačice, na saslušanju Nini Suzu pustio. O tome piše i Blic, evo, noć pred smrt izmjerila dug. Informer, istrag ubistva pevačice, šta krije muž? Zoran Marjanović ne ume da objasne zašto je otmicu supruge Jelene prijavio čak 4 sata sa 4 sata zakašnjenja. Zašto su mu ruke bile povređene? Zašto je davao lažne izjave novinarima? Piše Informer. Kako vama sve to deluje? Mislim, ne mislim vama lično, nego po tim izveštajima koje imate iz nekih policijskih krugova. Po svim izveštajima, informacijama, jeste i istragama koje imamo, za sada im muž deluje možda najsumnjivije.
iz razloga što je davao neke kontradiktorne izjave, što su moje na neki način i te ruke bile i krvave i povređene i od trnje i čega ne mogu se setiti sada, što su mi pisali još u jučerašnjem broju. Inspektora je iznenadila njegova hladnoća tokom saslušanja, da bukvalno ni suzu nije pustio, da je bez ikakvih emocija. I koliko je nama poznato, oni su ga zadržali do trenutka dok se ne dobiju preliminarni rezultati DNK analize, koji bi trebalo da pokažu čiji DNK nađe na telu žrtve. Ovaj zločin je svakako potresao u Srbiju, jer svima deluje da je neko, što se kaže, iz čista mira ubio jednu talentovanu mladu pevačicu koja je krenula na džoging. I zato je interesovano... Koja je inače porodična žena. Porodična žena i... Ima dete, muža, bili su u porodičnoj šetnji. Žena otišla na trčanje i više se nikad nije vratila. I više se nije vratila. Stvarno da se zabrinemo, da se celokupno društvo zabrine šta sve može da se desi. Iz kojeg uglova ćete sutra, šta će biti sutra naslovna strana na pretpostavljanju ova priča o Đinđiću? Centralna tema će nam biti... Ali iz kojeg ugla, dakle, bacate sutra akcenat na... Pa sutra ćemo baciti akcenat na kako su MUP i BIA, ajde da kažem, neki način pakovali otmice, recimo Radovanu Karadžiću i to jednog poznatog srpskog biznismena i još neke detalje vezane za njihov rad u tom celom slučaju. I bit će sigurno 3-4 dana priča oko samog izveštaja, a isto moram da vam kažem da ćemo uskoro objaviti jedno, na neki način, šokantno svedočenje jednog od najmoćnijih ljudi u zemlji, koji je bukvalno otkrio ko je likvidirao najveće mafijaše 90. godina i posle. Eto, to nek bude... Najmoćni čovjek iz koje sfere? Iz sfere državne bezbednosti. Koje su mu inicijali. Dobro, nešto dosta imamo i za Srpski telegraf. Milan Lađević, glavni urednik, glavni odgovorni urednik Srpskog telegrafa. Hvala na gostovanju. Hvala Milan. Hvala na gostovanju. Narodna banka Srbije, inače je...